Zovem se Jozić Roža, iz Bajmoka sam. Bili smo na ovu obuku. Mene nastavnica zamolila ako imam vremena ili bih htela malo nešto da naučim, ali nisam mislila da će biti tako dobro, baš smo svega naučili, barem mislimo ono što je onako potrebnije sad za početak, ali meni je bilo dobro. Da li ste već ranije imali nekog iskustva sa kompjuterima? Pa ono malo osnovno, samo kod deca što su radili, pa ajde mama ovo ono, ali ništa ono baš malo drugačije. Ali ovde pa smo ono naučili kako na internetu, kako slike skidati, kako ono ostalo sve. Mislim, baš je dobro. Šta će vam ovo stečeno znanje značiti u budućnosti? Na koji način ćete ga iskoristiti? Pa možda i kući malo više, jer eto mi držimo papagaje, pa to registracije, pa to će trebati i preko kompjutera nešto, pa sigurno će biti lakše sve nego što prije što sam znala. Hvala vam. Hvala i vama.